kulinarski izazov koji nam je vrlo drag. Do sada je bio slatki izazov, a sada će biti slani. Pa ćemo vidjeti iz publike koje će dvoje biti odabrani da dođu na ovaj izazov. Biljana. I Denis. Denis. Ajmo, Denise. Vi ste inače drugari? Da. Znam, često se zajedno. Savršeni muškarac. On je savršeni muškarac. Tako je, tako ste rekli jedno za drugo. Tačno. E, sada ste suparnici. Dobro. Jel znate što radimo? Od ovog treba da napravimo nešto. Nešto. E, sada, ovdje imate, kao što vidite, dva tiganja. Svako svoj neka uzme. Upaljen je šporet, tako da imate slani izazov. Izvolite, spremite doručak, na primjer. Pa da vidimo ko će biti bolji. Vi slobodno, naravno, navijajte. Ja ovo tebe da ljušti. Čekaj, šta ti Denise radiš? Hoću da skuvam ovo što mi kare. Da skuvaš? Dobro, kuvaj. Za 5 minuta hoću da skuvam. Hoćeš 2 ili 3? 3. Vi to pravite jedan drugome. Dobro, dobro. Super. Treba da probate. Da, da. Ne vrem da ću probati. Hoćeš tvrde jaje ili... ili mekano? A ovo se neće skuvati do sutra. E što kažeš? Neće se skuvati do sutra, ne znam zašto. Ma nemoj, ko bi rekao? Ću malo... samo da uzim. Voliš slanu, da? Ne. Nema veze. Oj, juvo. To će tebi da vas. E sad, da mi kašika. Ima se, može se. Jao. Što ja da stajem? Ima kašika. Aj, evo. Ali ona mora da proba to što ja namestim. Naravno. Zašto? Meni se još živi. Ovo mogu da uzmem, da? Naravno, to je sve vaše. Potrebite sve što nalazite tu. Evo, krasit ću ti jaja sa ovim. Ne, ja ću... Treba da se ljubimo posle, pa nema ništa. Jao, zalepila su mi se jaja. Vidi se da nisi dobar domaćin. Jesam. Nema ljuta paprika. Jao, nema ljuta. Biljo. O, kuva svoju šargarepicu, lagano. Imaš još 2,5 minuta, ali dobro. Kako da vidim ovo? Pojašće živu ona, mora da pojede to što je sve. A neće da se odlepi jaje. Što mulja ovu šargarepicu sa nožem po ovoj vodi? Čekaj da se skuva. Biljo. Da, to nije ni ispečeno. Jeste, nego tako izgledaju. Ovo nije skuvano, ali ćeš probati. Ako se računa... Pa neće da se odlepi jaje. To je kao skuvane šargarepa. Evo. Znači, Biljo. Gdje ovdje sam? Ja ne znam kako ovo jaje da izgleda. Šta to pretikaš, Goran? Paprika. Paprika. Papriku stavljam preko kuvanja šargarepe. E šta ti to? Joj, što? A ovo će da izgleda lepo samo. A izgleda će lepo. Uzmite! Evo ti, Biljo. Evo i luk. A što si prelila tu ulje? Dobit ćeš i dekoraciju. Ja sam ti namestio slovo B.
Jeste gotovi? Imam još, ima još. Jeste, imate još 30 sekundi ako hoćete da iskoristite. Bilja, moraš da probaš šeće tvoje, da probam. Evo. Ali ovo je sa ljubavlju napravljeno. Ja sam ti namestio slovo. Hoćeš neki žačin? Neki, neki. Evo, ja sam gotov. I ja. Vi ste gotovi. Gotovi. E, sad da probaš moje ja. Ja sam njoj namestio i slovo, samo da se... Mogu ja da se hranim? Ne. Čekaj, čekaj. Nemoj. Dakle, gotovo je, vreme isteklo. Vidim da ste svi vi slatko naspjeli. Uzmite mikrofon, molim vas, i Nataša i vi. I ja vi sam svi... njoj i slovo namestio. Ali mi je živa jaja dao. Živo jaja. To je zdravo. Sad ovako. Volim te objasni ovo svoje jelo ovde. Ovo je slanina, koliko je. Slanina, s kom si uradio šta? Malo sam samo posolio. Posolio je slaninu. Molim vas pažljivo da slušajte, morate oceniti posle. Dobro? Dva jaja živa, to je zdravo, da popije. Da popije? Da. I ovo je... Malo je živa, ali nema veze. Šargarepa. Šargarepa, da. Kuvana kobajagi. Kobajagi. I šta si presao preko... So, papriku i... Ne znam šta je ovo žuto. Ovo. Ne znam šta je, to je kari. Kari, eto. Izgleda lepo. A ovo? I slovo B kao bilja. Divno. I ovo je isto zdravo da se jede više nego sam luk. Ja sam fascinirana. Malo je reći fascinirana. E sad, Biljana... Ovo je pravi domaćinski doručak. Aha. A čekaj, ali ti si prelila na kraju ovo ulje preko svega ovoga? To nisam nikad videla, moram da priznam. Voli on to tako da umači. Da umači ulje. On to kući, nego se sad stidi malo pred kamerom. A ovo si kao dekoraciju stavila tu, jel? Pa da, kažu ovaj da je najzdravija da se jede živa. Pa i zato sam ti ja skuo pola živu, pola kuvanju. Ne, ti si ubio vitamine u njoj. Ja nisam. Kod mene je živa. Blago meni sa vama. Fine. Nataša, vi svi se vrlo slatko smijete. Molim vas, iskomentarišite i zaključite ko je ovdje pobednik. Mnogo mi je teško da se odlučim ko je pobednik. Toliko su divno spremali sve da me je prošla želja za hranu. Ja bih voljela da Nataša proba. Pa ćete da probate pa da ocenite. I jasno mi je zašto imaju odličnu liniju. Jedan i drugi ako sami sebi spremaju hranu. Bilja, stvarno toliko soli, molim te. Ja, ovdje koliko si soli stavila? Pa, da ne bi morao on da dosoljava, pa... Ima neko dobrovoljaca da proba ovo? Bolje mi izmeći, ja ću njeno probao, ono proba moje. Pa kako ćemo odlučiti ko je najbolji onda? Mislim, ko je bolji od njih dvoje? Aj, probaj ti ovo njegovo, a ti ovo njegovo. Moraš da probaš, ja ću tvoje da probam. A ne moram jaja da probam. A moraš sve da probaš, ne ti kažem. Odlično. Probala si luk, probaj šargarepu. Ja sam šargarepu. Probaj ti ovo njena jaja. Koliko masno. Vidi ga, šta si uzeo to malo parčenje? Želim malo vode. Što? Kako je? Slano. Ma nije, čini ti se. A ti njegova... Probaj moja šargarepa, nek probu šargarepu. Odvratno. Pa dobro, šta što je odvratno? Ajde, glasnije Biljana i Denis, pa šta čujemo bolje. Može tako. 3, 4, sad. Biljana! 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 Ja čujem Biljana. Da ovdje pobjednika danas nema. Ja sam tu sam ja.